Jedna stvar koja je zajednička za blizu 60 miliona ljudi u svetu i oko 40.000 Srba zove se Facebook. Reč je o novom internet sajtu koji nudi najsavremeniji vid virtuelne komunikacije. Iza Facebooka krije se mladi milijarder Mark Zuckerberg. Osnivač novog virtuelnog čuda odbio je ponudu Googla da investira u web stranicu, a ponudu Yahoo od milijardu dolara za vlasništvo nad Facebookom Zuckerberg je nazvao škrtom ponudom. Kada je Sonjin brat pre par meseci otišao u inostranstvo, telefon više nije bio dovoljna veza. Pristupila je Facebooku, portalu za komunikaciju koji povezuje milione širom sveta. Razvoj tehnike olakšao nam je život, ali to ima i svoje posledice. Virtualna komunikacija uzima sve više maha. Definitivno mislim da ima više prednosti nego mana. Ja sam lično dosta ljudi iz detinjstva sa kojima dugo već nemam kontakt našla preko Facebooka ili su oni mene našli. Facebook je samo jedan od mnoštva društvenih servisa koji vas povezuje s ljudima oko vas, virtuelno. Činjenica da iza monitora sedi osoba koju ne morate da gledate u oči, čini komunikaciju, reći će mnogi, opuštenijom. Dušu je lakše otvoriti, kažu psiholozi, nekom nepoznatom. Zato su internet portali postali neka vrsta modernih psihoterapija. Ipak postoji mogućnost da upadnete u zamku virtualnog sveta koji sa sobom donosi i društvenu izolovanost i zavisnost. Pa lako se čovjek nauči na Facebook, jer te tera da nonstop proveravaš. Ja uhvatim sebe dva put, tri put dnevno da sam na Facebooku da vidim šta se novo desilo. Koliko su ljudi zainteresovani za Facebook dokazuju činjenice da se u Zagrebu nedavno okupilo oko 3000 Facebookera na prvoj žurci povodom ovog sajta. Čovek je ipak društveno biće i potreban mu je kontakt iz trodimenzionalnog sveta. A osim poruka, na Facebooku možete saznati kuda su sve putovali vaši prijatelji, šta vole i šta ne, a mogu da vas zagrle ili poljube. Zvuči smešno, ali je tako. Jedna od prednosti Facebooka je to što možete da pronađete ljude s kojima ste odavno izgubili kontakt. Ipak postoji mogućnost da pređete granicu, a neke stvari ipak možete doživjeti samo u ovom svetu, makar one bile i surove. Ivan Kleut, Fox Televizija.